Kompanija Forma Ideale je u Požarevcu proširila svoj prodajni objekat. Naš salon u ulici Đure Đakovića sada se prostire na preko 2000 kvadratnih metara i tu je izložen kompletan asortiman nameštaja najvećeg srpskog proizvođača nameštaja i proizvođača u jugoistočnoj Evropi. Ono što je jako važno napomenuti ovom prilikom je da ovaj novi salon, da kažem, nov prostor na staroj adresi, sada posjeduje kompletan asortiman naše kompanije. Dakle, na 2000 kvadrata izložen je kompletan asortiman pločastog i tapaciranog nameštaja i ono što je jako bitno, od maja ekskluzivno je promovisana nova kolekcija nameštaja za 2015. godinu. Ja bih pozvao sve Požarevljane, sve stanovnike Požarevca i okoline da posete u svakom slučaju ovaj naš salon na staroj adresi i da otkriju šta je to novo što mi nudimo, da pronađu idealan nedostajući deo nameštaja za svoj dom kako bi kompletirali i napravili svoj dom idealnim i naravno mi smo tu da pomognemo da sve to na najbezbolniji mogući način odrade za svoj kućni budžet. Naime, kompanija Forma Ideale nudi mogućnost kupovine na odloženo plaćanje do 12 meseci čekovima građana. Tu je mogućnost kupovine preko administrativne zabrane, dakle na platni spisak. Takođe, za sve one koji ne mogu da posete naš salon ili recimo žive negde u inostranstvu, žele da oprave svoje domove u Srbiji, u Požarevcu i okolini, mogu preko naše internet prodavnice obaviti kupovinu, poručivanje i plaćanje pouzećem pri prispeću nameštaja na željenu adresu. Dakle, još jednom, salon Forma Ideale u Požarevcu otvoren je radnim danima od 8 do 21 sat, subotom do 17 sati, a od 10. maja i nedeljom od 10 do 16 časova, tako da svi oni koji imaju potrebu da zanove svoj enterijer svog doma, mogu u našem salonu pogledati šta je to novo što nudimo, šta je to što, po čemu smo prepoznati na tržištu kao lider, i koji su to uslovi plaćanja i mogućnosti koji će im olakšati da narednom letnjem periodu ove godine svoj dom učine prijatnijim mestom za boravak i život, naravno sve to u salonu Forma Ideale.